Bravo, Taka. Bravo. Zar nisi rekao da si brz? Morao sam da te pustim. Pa nisam spavao danima dok me nosila voda. Kako god, dođemo Fasa, hajde da upadnemo u nevolju. Kad budem kralj, uvek ću paziti na korak svoj. Moj brate, kad sam kralj, saveznik bit ćeš moj. Ha, mada, oda, kad budem kralj, uvek ću paziti na čopor moj. Moj brate, ne može pisati, al uludo. Džabe sad trud, ajmo. Otkrivaš da se sve bilo gdje, sati se, ajmo. Da li tata zna kako daleko ste? Otkrivaš sve, hajde nek pričamo, ajmo. Da li mama zna koliko kasno je? Hajde da svi, jesi ti vrato, ajmo. Da li tata zna kako daleko ste? Sviđa želju poželi sad, ja kažem. Od uvek hteo sam brata, baš ko ti. Ja od uvek hteo sam brata, baš ko ti. Jel vidiš njih? Te ptice kliču dok buja svet. O, moj brate, tvoju kraljevsku slušat će reč. Svi sine gledaš njih, ne strahaš Aj sve. slidi me, I njihov let bez kontrole je. svi sine ne gledaš. S neba gledaju, brate, koliko sam ne zadržive. Okej, taj dosta je, ajmo. Da li mama zna da tako uči se? Ja moram sad se naći plen, Znači se, ajmo. Čokota Cenko je neželi skitnice. Pa nam je to ako sme sudice, šta reče ti za mog brata? Četkitica za mog brata, kloni se sad moga brata, jer jasno pre. Jer vidiš i šapalnog brata, želju si njegovog brata. Sudit će ti za svog brata, gdje nestade? Od uvek hteo sam brata, u sećanju mom je mama do doba nižu se nova i nova nižu se Nemojte svi za mog brata, ja naobi sve za svog brata. Uskoro kraj mog brata, vladat ću.